prvog dana osnivanja Vlade Republike Srbije. Na čelu sa Aleksandrom Vučićem, vlada radi vrlo ozbiljno i temeljno. U teškim situacijama reaguje brzo i efikasno, čime uliva poverenje i pruža osjećaj sigurnosti građanima Srbije. Mnogo se manje priča, a mnogo se više radi. Rezultat te vlade su posete državnika na najvišem nivou, otvaranje poglavlja ka Evropskoj uniji, veće strane investicije, povećanje nezaposlenog. Sada će nam se obratiti čovek koji svojim radom i zalaganjem svakodnevno daje primer svima nama kako se bori za ciljeve. Nikada ne daje lažno obećanja. Ohrabruje nas, ali uvek samo realnim rešenjima. Nikada onima koji su samo politički atraktivna. Mnogim građanima je vratio veru u život u Srbiji. On se svim silama zalaže da se svaki deo Srbije ravnomerno razvija i da u budućnosti Srbija pobeđuje. Dame i gospodo, uvaženi prijatelji, pozdravimo predsednika Vlade Republike Srbije i predsednika Srpske napredne stranke, gospodina Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega primetili ste da jedini ja imam privilegiju da dobijem vodu, što nije mala privilegija. Hteo sam da vam se zahvalim na... Hteo sam da vam se zahvalim na gostoprimstvu, na predivnom dočeku. Znam da je napolju mnogo lepše, a mi kuina tu hali zakazali kad je najlepši dan ove godine u Srbiji. Hteo sam da vam se zahvalim na početku, na ogromnoj snazi i podršci koju ste nam davali u prethodnom periodu i kada ste mislili i kada vam se činilo da to ne vidimo i ne primećujemo. Verujte mi da smo radili punom energijom, punom parom, punom snagom, samo zato što smo znali da to radimo za našu zemlju, za naše ljude i da to ti ljudi, čak i kada ne vide, i te kako dobro osjećaju. Želim da vam podnesem izveštaj za prva tri meseca ove godine, prvi kvartal. Znam da vam ti brojevi ne znače mnogo i kad ljudi pominju milione i milijarde iz državnog budžeta, običnom čoveku to i nije mnogo važno. Ali da znate da je trebalo i da bi to bio dobar deficit, da imamo 62 milijarde minusa u državnoj kasi i da je to MMF prihvatio, a mi imamo svega, odnosno nepunih 9 milijardi. Dakle, 53 milijarde je bolje stanje od onoga kako je predviđeno. I to u prva tri meseca ove godine za 316 miliona evra smanjili smo javni dug naše Srbije. I ovo sam vam rekao ne zato što ti brojevi vama mnogo znače i zato što vam nešto naročito predstavljaju. Ovo sam vam rekao samo da biste znali da je Srbija na stabilnom i sigurnom putu i da to znači da ispunjavamo sve svoje obaveze koje smo dogovorili i sa MMF-om, ali koje smo pre svega dogovorili sa našim narodom i da to znači da bismo u narednom periodu mogli ubrzano da radimo na popravljanju životnog standarda našeg naroda, na smanjenju siromaštva,
na boljim školama i bolnicama, na povećanju plata i penzija. I ja ne obećavam prazne priče kao što to neki drugi rade. I ne pričam da bih se bilo kome dodvorio. To ćete za nekoliko sekundi da vidite. Pričam zato što želim da vam kažem da to zavisi od našeg zajedničkog rada u drugom kvartalu i ako to budemo uspeli, onda nemamo nikakvih problema da to tražimo i da to uradimo pre kraja godine. Ali ovoga puta Ali ovoga puta, dragi prijatelji, ono što zidamo je građevina od najčvršćeg materijala. To nije građevina koja nekome služi za izbore. To nije građevina koja nekome treba da znači sutra ćemo da dobijemo glas, a posle toga baš nas briga. Kao što vidite, ničiji glas nećemo da kupujemo pred izbore. Nikome nećemo da obećavamo kule i gradove. To neka rade drugi. Neko je rekao, da li Rasim, takvih gluposti možete da se naslušate sada u kampanji. Takvih neverovatnih stvari da vam je potpuno jasno da 3 dana zemlju da vode da bi odveli u ambis i u ponor. To je nešto što ne smemo da dozvolimo. Vidite, ja ću da se ponašam drugačije od svih. I nisam naročito zainteresovan i ne uvek po svaku cenu za vlast svoju, pa ni bilo koga u mojoj partiji. Primetili ste da danas niko iz Niša nije govorio na ovom mitingu. Primetili ste. To je moj odgovor njima. Ne zato što ih ne volim. Mnogo ih volim. To je moj odgovor njima. Na sve njihove svađe. To je moj odgovor njima na sve njihove svađe u prethodne 2 godine. Nisu oni malo uradili, nisu oni nedovoljno uradili. Ali umesto da su brinuli samo o narodu, više su brinuli o svojim svađama. I zato im je ovo poslednja opomena. I zato se ne libim da to kažem pred vama, nekoliko hiljada ljudi ovde. Ili će da se poprave, ili će svi da lete. I mogu da se ljute koliko hoće. Mogu da se ljute koliko hoće. Može da se ljuti kogod koliko hoće. Mogu da se ljute i oni koji su jedva dočekali prvom prilikom kada njihove lične ambicije nisu ispunjene da stranku napuste. I njihovo pravo. Meni je toliko lepo u Srpskoj naprednoj stranci da ne želim da je napuštam, jer u našoj stranci smete da kažete i za i protiv. Smete da izgovarate i ovakve stvari koje sam ja sad izgovarao, da ću u njoj da ostanem, da se borim i kad većina bude na nekoj drugoj strani. Dragi prijatelji, nekoliko reči o izborima. Ovi izbori pred nama su važni izbori za Srbiju. Važni izbori za Srbiju zato što, čini mi se, nikada nije bilo više različitih interesa koji su se sa svih strana skupili da se promeni put Srbije, da Srbija ne bude stabilna zemlja, da Srbija ne ide sigurnim putem napred. Odjedan put po svaku cenu žele vlast. Ne postoji uvreda koju niste čuli. I kada pogledate niške televizije, kada pročitate bilo koje novine, najčešće što čujete, to im je valjda vrhunski argument, najjači mogući, zbog čega bi ljudi za njih trebalo da glasaju, to je kad kažu Vučiću pederu, ništa pametnije valjda ne mogu da smisle, a onda sve drugo što im ostane, sve drugo što im ostane kada ih pitate za program, kada ih pitate kako će nešto da sprovedu u delo, pa mi mrzimo Vučića, ajde njega da smenimo, pa će da nam bude mnogo dobro. A moj odgovor njima je, to je lepo, to je u redu, imate pravo da mrzite, to nije loše za mene, to nije loše za nas, to je loše za vas, dragi prijatelji. Kogod mrzi, to njega izjeda, to njega muči. I zato ćemo mi da uradimo sve da im omogućimo da žive u boljoj i lepšoj Srbiji. Da o njima brinemo. Da za njih uradimo sve što je dobro i za njih i za njihovu decu. Pred nama je izbor
jednostavan. Ili ste za prošlost ili za budućnost. A za prošlost ili za one koji su učestvovali u pljačkaškoj privatizaciji, koju su ojadili sva niška preduzeća, koji su ojadili sva preduzeća u Nišavskom, Pirotskom, Jablaničkom, Pčinjskom i Topličkom okrugu. Ili za one koji svakoga dana jedino što umeju da kažu to je glasajte za nas, sve će da bude mnogo lepo, mrzimo Evropu, mrzimo sve druge. A jesu napravili neku ekonomsku računicu? A znaju li gde i kako bi to Srbiju odvelo? Da li ponovo hoće da Srbija bude gubavac Evrope i sveta? Da nas svi gledaju popreko? Da nemamo nikakav ugled? Pa pogledajte, dragi prijatelji, što svi zaboravljaju. 6 puta sam se sastao sa Angelom Merkel u godinu 11 meseci. 6 puta sa Putinom. 6 puta sam razgovarao sa šefom Evropske komisije. 3 puta sa potpredsednikom Sjedinjenih država. Pa govori li to nešto u ugledu ove zemlje? Govori li... Govori li to nešto... Govori li to nešto o promenjenom položaju Srbije, da je Srbija danas poštovana i ugledna zemlja i da Srbija danas može da se bori za svoje? Pre samo 2 meseca ultimativno su tražili da isporučimo Šešelja Haškom tribunalu. Mi smo rekli, neki ranije bi istog sekunda poleteli da sve izvrše, ne bi li se nekome dodvorili. Ja sam rekao, naš je posao, šta god ja mislio o Šešelju, naš je posao da štitimo prava građana naše Srbije. Naš je posao da štitimo prava i to građana. I onda se... I kod mene, dragi prijatelji, kao što vidite, nema nikakve mržnje prema njima bez obzira na to što oni o meni govorili. Ja i danas kažem, neka je živ i zdravi sebi i svojoj porodici. Dobro je da smo se izborili za jednog građanina Srbije. Dobro je da se vlada Srbije dostojanstveno ponašala. Ali tvoja politika je nešto drugo. Protiv te politike ćemo da se borimo, jer hoćemo Srbiju u budućnosti, a ne Srbiju u prošlosti. Jer hoćemo Srbiju punih fabrika. Hoćemo Srbiju koja će da napreduje. Hoćemo Srbiju koja će da bude ugledna. Hoćemo Srbiju u kojoj će deca da imaju budućnost, a ne Srbiju koja će da bude evropska i svetska parija. Hoćemo Srbiju, dragi prijatelji, koja će umeti da zaštiti interese Republike Srpske i koja će moći da se izbori i za Srbiju u Ujedinjenim nacijama, i za Srbiju u UNESCO-u, koja će moći da se odbrani i da pobedi kada je Hrvatska nametne ekonomske sankcije. Hoćemo Srbiju na putu ka Evropskoj uniji, ali Srbiju koja ima najbolje odnose sa Ruskom federacijom u savremenoj istoriji. I sve je to Srbija uspela da ostvari i da zaštiti sve svoje nacionalne interese. Primetili ste, dragi prijatelji, da su oni tražili od nas, a sad ćemo da vidimo i zašto, tražili su od nas da pre meseci dva isporučujemo Šešelje i još 3 radikala u Hag. A već tada su znali kakva je presuda. Zašto su to hteli? Hteli su da ponize vladu Srbije, hteli su da ubedljivo izgubimo izbore, hteli su da dovedu one koji bi bili njihovi poslušnici kao u lutkarskom pozorištu da upravljaju Srbijom, da ne možemo da imamo čvrstu i jaku poziciju u odbrani naših nacionalnih interesa, u očuvanju Kosova i Metohije, u očuvanju Republike Srpske, u očuvanju i napretku Srbije. E, to je ono što su želeli. Thank you.
a mi im kažemo da mi, za razliku od drugih, ne želimo vlast po svaku cenu. I ja vam danas kažem, drage Nišlije, to sve da imamo 124 poslanika, pa da nam treba, da nam je potreban poslanički mandat od ovih koji imaju politiku prošlosti. Ja vam kažem, ja neću u tome da učestvujem. Neću u tome da učestvujem jer neću da pravim kompromis sa onima koji bi razarali budućnost Srbije. Ili ćemo da obezbedimo politiku koja može da dobije podršku naroda i nemam nikakav problem. Neka se ujedine, neka vladaju. Razlika je u tome što se neki drže sobe ruke za svoju 16-godišnju fotelju, a neki neće u fotelju po svaku cenu. Neki u fotelju hoće ako mogu program da ostvaraju kakav su narodu predočili. Ako Srbija može da bude bolja zemlja nego što je bila juče i bolja zemlja nego što je danas. E, samo tako hoćemo da vladamo, samo tako možemo da vladamo, samo tako možemo da služimo našem narodu. Njih, dragi prijatelji, kada pogledate, nema nikakve razlike. Videli ste ovu prevaru koju su sa jedne beogradske pijace pokušali da organizuju pre neki dan. Za 3 ili 4 sata svi su se ujedinili. Za 3 ili 4 sata svi. Od Pajtića do DSS-a i Dveri. Svi su se ujedinili samo protiv nas. Ujedinili su se na laži. Ujedinili su se na neistini. A možete da mislite kojom brzinom bi se ujedinili oko fotelje? Samo da mogu jednu fotelju, njih 10 da stane, oko te fotelje bi se ujedinili u roku od minut, a ne od sat ili od dana. E, to je nešto što treba da znate i što treba da razumete. Solili su nam pamet o patriotizmu neki. O patriotizmu su nam solili pamet oni koji su rekli da je Hrvatska imala pravo da ubija Srbe u Kninu i da zauzima Knin. Oni su nam solili pamet o patriotizmu. A ja i danas kažem da je Oluja bilo najveće etničko čišćenje posle Drugog svetskog rata. I to kažem u Zagrebu, to kažem na svakom mestu u svetu. Stručnjaku što mu smetaju Slovaci. Zamislite ga, 16 godina je premijer Vojvodine, 16 godina. Koliko li je puta bio na raznim Brionima i Maldivima? 16 godina. I sad je našao da mu smetaju Slovaci, jer su Slovaci počeli da glasaju za SNS. Pa napada Slovake. Ovi drugi bi da napadaju neke druge. A mi, jedino što hoćemo, to je da sačuvamo i mir i stabilnost u regionu, da poštujemo sve, da razgovaramo sa svima, ali da nikome ne damo na našu Srbiju. I to je naša politika normalne, pristojne, uređene i moderne Srbije. Naš prioritetni zadatak u narednom periodu, dragi prijatelji, jeste da popravljamo životni standard našim ljudima. Ovo je prva godina u kojoj smo imali pozitivan trend rasta 0,8%. 2016. idemo na plus 2, 2017. plus 3, 2018. pokušat ćemo plus 4 i tako iz godine u godine da poboljšavamo životni standard naših ljudi, da svaki običan čovek to može da oseti, svaki penzioner, a svim penzionerima sam beskrajno zahvalan na ogromnoj podršci koju su nam uvek pružali. Svaki đak da vidi svoju školu drugačiju od one kako izgleda danas. Da nemamo više poljske WC u koje treba da idemo. Pa vaš sugrađanin odavde napada me, kaže, Vučić je, više nije vaš sugrađanin, sad mu je lepše na nekom drugom mestu. Kaže stručnjak, Vučić je premijer za WC. Jesam,
Ja sam premijer za čiste i uredne WC, za razliku od tebe koji si narod ostavio poljske WC. I meni je, dragi prijatelji, čast da obilazim naše škole, bolnice i domove zdravlja, naše socijalne ustanove. Ukupno ih ima 3700. I svaku od tih ustanova u Srbiji ću da obiđem. I svaki WC ću da vidim. Jer hoću da naša deca idu u čisto. Hoću da deca i sa Panteleja i iz Crvenog krsta imaju iste uslove. Kao i deca iz bilo kojeg drugog mesta, iz Doljevca, Merošine, bilo kojeg drugog mesta, Gađinog Hana, da imaju iste uslove kao deca u centru Beograda i da se ni po čemu ne razlikuju. Za kraj, ovo su veoma neizvesni izbori, dragi prijatelji. Kao što ste videli, njima je potrebno od minut do jednog sata da se svi ujedine u mržnji protiv nas i da se svi ujedine u ljubavi prema foteljama. I nemojte da imate nikakvih iluzija, nikakvih razlika između njih nema. Toliko im je vremena potrebno da se ujedine. Zato da bismo mogli da im se suprotstavimo demokratski, zakonski, da bismo mogli da se borimo, a hoćemo da se borimo jako, da se borimo jače nego ikada, moramo da se ujedinimo i da im pokažemo da ne mogu da pobede normalnu, pristojnu, modernu i uređenu Srbiju. Srbija koja samo hoće da bude svoja na svome, Srbiju koja hoće da bude ugledna, poštovana i ništa više od toga. Ja vas zato pozivam, dragi prijatelji, uz veliku zahvalnost za podršku. Želim sve najbolje vama, vašim porodicama. Pozivam vas da se ujedinimo, pozivam vas da se borimo, pozivam vas da se borimo ne za vlast, već za Srbiju, za njenu budućnost. I uveren sam da možemo da im se suprotstavimo, da možemo da ih pobedimo, jer tako ujedinjeni donećemo pobedu Srbiji. I uveren sam, 24. ako mi budemo složni, ako budemo zajedno, Srbija pobeđuje. Živeo Niš, živela Srbija!